masonerija, Valteza ovde. Evo, nije bilo neko vreme, završavam tu neke ispite, imam obaveza. Trebalo bi sad od sledeće nedelje malo da više klipova izbacujemo. No, šta ja znam, 2 do 3 nedeljno bi mogli. Pa eto, nadam se da će biti tako. Videli ste na početku, malo sam odradio jedan posing sa muzikom, malo se igram. To je bilo na prošlom treningu, to je slučajno, nisam planirao da snimam, slučajno sam imao kameru kod sebe. Radio sam triceps, srednje i prednje rame i dobar pump, pa rekao ajde da snimim. Ovaj moj kontrolisani bulk ide dobro. Sad, kao što ste videli iz naslova, pričat ćemo danas malo o dirty bulku i zašto je dobar. Također ću napomenuti još par stvari koje ja trenutno radim i zašto tako mislim i ostavit ću raznorazne linkove dole da pogledate. Kompleksaš je Zimus odradio sve o masi, nekoliko različitih klipova, to treba pogledati, dugo traje, ali se vredi gledati. I baš sam hteo da snimim ovaj klip, danas mi iskoči nešto gde su, ako pratite strane kanala, Omar Isuf, Silent Mike i Buck Von pričali o dirty bulku i kako je to sve išlo i naravno to se poklapa i sa mojim viđenjem. I tako da možete i to da pogledate. Danas ćete također vidjeti snimke sa treninga od dana pre nego ovaj što sam posing radio. Radio sam malo noge u novim patikama, odlično se patike ponašaju, o tome će biti isto priča možda već u narednom klipu. Tu sam snimao po jednu seriju po vežbi, ali radio sam mnogo više. Uskoro će i primjer treninga broj 3, tako da ćete vidjeti cele noge kako ja to radim. Eto, dosta su uvodnim napomenama, ima ih i previše. Pa ajde da pređemo dalje na konkretnu temu. Prvo da kažem da sam ja sad, kako sam već napomenuo na mom klipu gde sam posing prikazao, odlučio da ove godine ne idem na dirty bulk, već da idem na kontrolisani bulk, što znači da ne pređem do momenta kad ću ići opet na cut 83 kg. I napomenuo sam da mi nije bitna vaga, ali da mi je bitan izgled koji otprilike imam sa 83 kg. Jutarnja kilaža trenutno mi se vrti između 78 i 79, što je dobro, mada dosta bolje izgledam, dosta mi se tonus vratio, počeo sam malo redovnije da treniram nego ranije i to me raduje. Bio sam čak si išao i sa programa, ali sad se vratio od ponedeljka zato što nisam mogao stizati kako treba i onda je bilo bolje da radim instinktivno nego po programu. Tako da uskoro se vraćamo i na program. Ovo što ja sad radim nije lean bulk jer ja ne pratim kalorije, a za lean bulk je dosta pametno pratiti kalorije jer morate znati koliko ćete biti u plusu. Ja sam samo rekao da ću otprilike svojim izgledom da se rukovodim. Ako vidim da se debljam, napravit ću malo unazad. Ako vidim da mi ide dobro, ostaću kako sam i započeo. Sad, ja sam posljednje 2 zime radio planski dirty bulk i dirty bulk ima neke prednosti, međutim ima i dosta mana. I ove godine ga neću raditi, eto čisto malo da promenim jer me jako mrzi da dobijem 10-15 kg pa da moram opet da radim duži cut. Nije ni to lako kako ljudi misle. Dirty bulk u užem smislu te reči znači jedeš šta hoćeš i koliko hoćeš i puno toga. A u širem smislu samo znači da si u velikom kalorijskom suficitu. Niko nije rekao da to mora biti šećer, torte, sokovi, to možete i piletinom i rižom, samo što je jako teško postići to sa takvim izborom hrane. Ja sam veoma zadovoljan sa moja posljednja 2 dirty bulka, znači prošlu zimu i preprošlu zimu. 2014. sam iznapredovao 1000% zato što sam počeo ozbiljnije da treniram. Imao sam dobar plan i jao sam kao konj. I to je u suštini mene postavilo na put gde sam danas. Prošle zime sam radio powerlifting, odradio sam 2 ciklusa jednog programa, drugi ste mogli ispratiti u serijalu Lična brčina. I tu sam napredovao u prvom 10% na svim dizanjima, a u drugom ciklusu 5% na svim dizanjima, s tim da sam bio na dirty bulku
tokom prvog ciklusa, a kasnije sam polako sve više kontrolisao i u suštini sam izgubio 5 kg za 5 mjeseci, ali u suštini nisam nešto previše pazio, tako da mogao sam ja tu i više nabiti snage da sam ostao na dirty bulku, ali onda bi se još više udebljio, to nisam hteo. Ono što hoću da kažem je da je najveća prednost dirty bulka porast snage. Znači, to koliko vi možete jačati kad jedete ko konjine u velikom plusu, to nije realno. Znači, stvarno nije realno, to su potvrdili eto u ovom klipu što sam napomenuo, Omorisev i ostali. Jednostavno, snaga vam raste eksponencijalno. E sad, mnogi se pitate, boli me ovo sa snagom, ja ću lepo da izgledam. Sve to stoji, prijatelju, ali porastom snage ćeš najbrže doći do mišićne mase, jer jak mišić ima tendenciju da raste i obrnuto, velik mišić ima tendenciju da bude jači. Tako da ako najbrže moguće digneš snagu, najbrže mogućeš dobiti mišiće. To nije optimalno, ali najbrže. Znači to što vi možete uraditi sa 2 do 3 dirty bulka za redom, ne možete da uraditi na lean bulku ni za 6. Jednostavno ne može. Naravno da ćete lean bulk principom stići na isto mesto kao i dirty, ali jednostavno mnogo duže. E sad, jedni problem kod dirty bulka je što u određenom momentu se porast mišića izjednači kao na lean bulku otprilike, s tim da će snaga uvijek brže rasti, tu nema greške. Jednostavno se ne isplati ići na dirty bulk. Ja da sam sad početnik, prvu godinu bi odradio na new beginnersu šta god, onda bi išao na 3 do 4 dirty bulka i više nikad ne bi išao na dirty bulka. Osim ako ne bi teo da isprobijam neke granice u snazi, ali za mišiće iz izgled nikad. Tako da ja sad ove godine ću isprobati kontrolisani bulk, a za sljedeću ne znam. Možda više nikad neću ići na dirty bulk, zavisi od mnogih faktora. Ove godine definitivno neću ići, ali sam jako zadovoljan sa prethodne 2 šta sam uradio. Nevjerovatno koliko sam napredao dok sam jeo kao konjina. Mislim da to svako treba bar jednom u životu da proba, makar i da je već veoma iskusan i šta ti ja znam, ovo i ono, znači jednostavno smatram da se na neozbiljnoj masi može mnogo više napredovati nego da stalno budete u nekom blagom plusu. Jednostavno, kao što sam napomenuo, dizanjem snage možete jednostavno više da se ubijete na treningu hipertrofije i da vam porastu mišići. To je inače bio moj plan, ja nikad nisam uopšte ni planirao da budem powerlifter. Planirao sam da se bavim powerliftingom jer sam znao da je to najbrži put do mišićne mase. I definitivno sad sam jako zadovoljan kako trenutno izgledam i smatram da ću već sljedeće godine kad radim moju sljedeću devku baš dobro izgledati jer ću možda imati neke malo bolje uslove od zime sad pa nadalje i za ishranu i za određene stvari. Tako da stvarno smatram da je dirty bulk ozbiljno oruđe u postizanju mišićne mase na najbrži mogući način i zavisno od toga kako ga koristite možete ubrzati vaš proces sticanja mišića za mnogo. Tako da, ali naravno, kao što rekao, jako se puno umastite, izgled možete zaboraviti na 8 mjeseci godišnje, što više ne bi im trebalo silaziti nešto previše sa dirty bulka, nego samo sići na brzinu da prečiste ishranu, smanjiti malo suficit da bi izgubili višak nekih masti, nekoliko kila i onda se opet vratiti. Čisto zbog insulinske osjetljivosti vašeg tela da prima masu, jer vremenom se zasiti od toga, to vam je kao da idete uzbrdo pa se umorite i onda treba malo smanjiti i onda opet razumete. Tako to možete gledati, zato jedino treba si lezi dirty bulk, inače ne treba si lezi po 3-4 godine ako ćete najbrže rezultate. Tako da eto, ja imam pozitivan stav u dirty bulku, smatram da ima veliko mesto u cijeloj ovoj našoj fitness priči za svakoga, i za žene, i za muškarce, i za one koji žele samo masu, i za one koji žele snagu. Jednostavno je tako. Zato su vam powerlifteri ranije bili debeli iz 2 razloga. Prvo zato što su tako najjači, a drugo zato što masa gura masu i onda bolje biti što veći. Eto, to je to ukratko. Nadam se da nisam smorio. Ako ima pitanja, ja ću dole govoriti ako sam nešto zaboravio također. Vi pišite meni dole u komentari da li ste vi radili dirty bulk, da li planirate, šta mislite o tome. Jednostavno, zanima me vaše mišljenje jer niko ne zna sve i smatram da uvijek mogu od svakoga po nešto da naučim.
čak i od početnika najobičnijeg. Tako da, to je to. Podatke o socijalnim medijima možete naći dole u deskripciji. Nemojte zaboraviti da gledate subscribe na kanal bez izgora. U svakom slučaju, ne arena!